se prvo zahvalim svima na svim ljudima koji su nas dočekali u ovom velikom broju, jednoj sjajnoj atmosferi. To sam rekao i tamo. Jedan ogroman broj žena, što je veliko zadovoljstvo. Prvo uvek muškarcima je uvek lepše da budu u ženskom društvu nego u muškom, a sad šalu na stranu. Znate, kad imate ovoliko mnogo žena, to pokazuje jednu stabilnost i same organizacije i svih ljudi koji se ovde bave odgovornim mestima, to jest odgovornim stvarima i nalaze se na odgovornim mestima i ne postoji stabilno i ozbiljno društvo bez kvalitetnih žena i žena jeste osnov svakog društva, osnov svake porodice i meni je uvek zadovoljstvo kada sam među njima zato što žene vam garantuju zaista jedan stabilnost i jedan prosperitet. Tako da je atmosfera bila izuzetno dobra, čak možda i među najboljima svih dosadašnjih okruga da sam obilazio i imao sam utisak da nema potrebe nešto mnogo da pričam, jer prosto ljudi sami energiju koju su emitovali je pokazivala da znaju zašto su tu, da zna da su sa dve noge na zemlji, da nema ni neke pretredne upori, opet s druge strane nema nekog nezainteresovanog stanja i ono što mogu da kažem da zaista Srpska napredna stranka u Pirotu je treba da bude primer mnogim drugima i primer ne samo što se tiče stranačkog rada, primer Pirot je grad koji je već decenijem unazad ide uvek napred, uvek otvara neke nove, postavlja sebi neke nove zadatke, nove ciljeve, ostvaraju i podiže životni standard i gura čitav ovaj deo Srbije napred. Ono što je, ja zaista to verujem, što jeste Beograd za čitavu Srbiju, to jeste Pirot za ovaj deo, za ovaj deo zemlje i treba da pomognemo ovaj ovde okrug, jer do pre 7-8 godina unazad imam utisak da su vlasti na nacionalnom nivou nekako zaboravljali ovaj ovde deo i da je vlada morao tu da se bori sam, manje više bez preterane pomoći, a da to sada su stvari promenile. I eto, ja koliko budem mogao da dam svoj doprinos, ću učiniti sve da ovaj deo Srbije, koji je jedan od najlepših delova naše zemlje, zaista mislim da je najlepši, u svakom pogledu da treba da se još više razvije i da ljudi nađu svoju budućnost ovde, da ostanu ovde i da ne moraju da idu trbuhom za kruhom. Pirot je već krenuo u tom pravcu i Pirot je zaista postao jedan ozbiljan grad. Ja mogu da vam poželim puno sreće, a kažem našoj organizaciji, da budemo ovakvi kakvi jesmo, da radimo na sebi, budemo još bolji, da postavljamo standarde i za buduće, ne samo unutar organizacije, nego unutar čitavog srpskog društva, jer Srpska napredna stranka ima daleko veću odgovornost nego što je to stranačka odgovornost. Ima odgovornost za celu našu zemlju, za sav naš narod, pa čak i za one koji nam ne ukazuju poverenje. Mi ćemo da pokažemo odgovornost i brinut ćemo i za one koji za nas ne budu glasali, zato što tako rade odgovorni ljudi. Mi smo predstavnici čitavog našeg naroda, ne samo onih koji za nas glasaju. Tako da, izuzetno lepo, izuzetno bilo lepo, prijatno i želim puno sreće ovim ljudima ovdje. Nadam se da ću uskoro ponovo doći, jer je atmosfera bila takva i nekako imam i odgovornost sada prema ovim ljudima, način koji su dočekali mene i Darka, predsednika izvršnog odbora Darka Glišića, i na koji način su se postavili ovde i na koji način rade svoj posao. Tako da, to još jednom im čestitam, želim puno sreće i nadam se da ćemo se uskoro ponovo viziti.